I veliki pozdrav svima, dobrodošli u peti challenge sa Gijom i sa mojim brazom Sifetom. Evo sma. Znači, danas radim taj peti challenge, ja znam da me niko nije izazvao, ali rekao, ajde, pošto je ovdje sa mnom rođak, rekao da snijemo nešto ludo, tako da dogovorili smo se sve to, znate kako sve challenge ide, popit ćemo malo prije vode i vidjet ćemo ko izgubi, odnosno ko mi ostane više keksa u roku od minute, pošto vjerojatno znamo da nećemo pojesti 3 keksa. On misli da može, ali ja se gledao klipove i znam da ne može, nebitno. Tako da kome ostane više, on je gubitnik i morat će da pojede još 2 keksa. Tako da vidjet ćemo, smislit ćemo nešto još. Bez vode, logično. Ajde onaj, to startaj fino. Znači, kome ostane više keksa, on je gubitnik. Idemo s mojom makom prije. Ah, ljudi, bože, Ajde, uzmi jedan, ne, stani. Uzmi jedan i tri, četiri sad. Mamo ovo. Ovo mu Kad viš da može za mnogo. Bovo, nisam. Nisam ni probito, ja rane za 15 sekundi ništa. Evo, moram dva, ne znam kako ću jebovati, ali... Dobro, ne, idemo. Ti ćeš oboći. Uf, je tako je glavno. Gubitnik uvijek kaže. Ja sam izdeslo. Nemo ga. I već šta ću ti ja. Ja prvi 10 sekundi. Jara, ne može li vam istjeći rok? Bravo. To kad je napravljeno i... Pa šta je 14. Boga? Ja želim puto. Evo, vi meni recite, ljudi, je ovo normalno? Pazite, samo sekunda, gledajte, 7.2.14. i 7.2.15. Znači, kad je napravljeno, kad je istek, jel' tako? Ja rane moj ima loke, mi, ja neću baga mi uriskirati, drži ba da svi ne može da ne bude šta. Ovo nije napravljeno tako, nego piše 7. mjesec 2.15. tako da danas je 9. mjesec, koliko ja znam. Dobro, dođi sve da vam, da završimo klip. Tako da ljudi moji, to je to od ovog challenge-a, čestitke Sifetu. Čovjek je znači odvalio sve, ono, repte ljudi moji. Tako da danas da ste uživali, ostavite like i ono, ako želite još ovakvih klipova sa mojim rođakom Sifetom, Šerujte, lajkujte, komentaršite i čekirajte njegov Facebook profil, lud malo, boga mi. Tako da vidimo se u sljedećem klipu, čao. Ćao.